komad drveta u njegovim rukama postaje pravo umetničko delo. 28-godišnji Pavle Rakonjac iz Stare Pazove pre pet godina aktivno je počeo da se bavi duborezom. Od ranog detinstva sam se bavio, odnosno igrao sam se sa drvetom, nožem, gledao sam dedu kako pravi alatke od drveta i to mi je bilo interesantno kako on uspio nešto napravi. I sajim tim sam ja želeo time tako da se bavim da nešto uspijem da napravim. Patriarhalno vaspitan Pavle inspiraciju nalazi u samom komadu drveta, guslarskim pesmama i istorijskim događajima, ali i u pravoslavlju. Sveti Nikola, Sveti Ovan Krstitelj, Sveti Georgij Ubivaš Daju, to su neke najrasprostavljene ikone koje su na našim prostorima najviše slave i samim tim ovaj, njih sam najviše i radio. Pored toga radio sam, kao na primjer ovdje na ovom primeru, Grb Kraljevine Srbije, Dešava se da ovaj staropazovački duborezac koji je po profesiji policajac u svom kutku u društvu sa drvetom provede i po ceo dan sa svega nekoliko alatki i previše volje, truda, želje i ljubavi prema onome što radi. Za mene duborez i samo to što radim predstavlja jedan vid opuštanja i relaksacije. Ovde kada dođem da, da, da uzem neko parče drveta i da napravim nešto od toga, Ja se nekako isključim od te svakodnevnice, uđem u taj neki svoj svet i tu neki mir doživim kojim jednostavno relaksiram se i lakše mi da nastavim sutra u tu svakodnevnicu. Kako Duborez predstavlja tehniku ponavljanja, ovaj Srbin iz Crne Gore, kako voli za sebe da kaže, ističe da ga je Duborez naučio mnogo čemu. Sigurno u strpljenju jer jedan dugačak proces generalno ne dozvoljava greške, mora pažljivo da se radi, da se proračuna svaki sledeći korak što je apsolutno premenjivo u životu i onda s iskustvom odavde rekao bih da je to neko iskustvo za koje sam bogati, odnosno neki nauk koji sam izvukao iz bavljenja duboreza. Otac dva sina s osmehom na licu dodaje da se posle svakog duboreza najviše plaši sinovljevog mišljenja, za kojeg se nada da će nastaviti očevim stopama. Trenutno radi na skulpturi orla koji će krasiti gusle čiji završetak se očekuje u skorijem periodu, a želja mu je da se oproba i u izradi stilskog nameštaja.